Dobar dan i poštovanje i dobrodošli na kanal Dnevnik jednog astrologa. Da vidimo šta su nam danas sve naše divne zvezdice sa ovog predivnog neba spremile od mogućih događaja. Dnevni podsjetnik za dobre vibracije, ponedeljak 10. jun. Današnji mesečev dan će nam doneti manje dinamike nego jučerašnji. Mesec će biti u lavu i družit će se prvo tokom noći preko opozicije sa retrogradnim Plutonom iz Vodolije. Onda će pred jutro da se druži preko sekstila sa Jupiterom iz Blizanaca, a pred kraj dana će se družiti preko aspekta Trigona sa severnim mesečevim čvorom iz Ovna. Mesec u lavu u opoziciji sa retrogradnim Plutonom iz Vodolije se na sreću dešava u toku noći, pa tako i neće imati puno uticaja na nas tokom dana. Ovo je energija koja komplikuje neku situaciju, zato što se ne samo emocije, već i želja za moći i kontrolom ozbiljno i vrlo grubo mešaju u želji da se osigura određeni ishod. Naravno, ova energija najviše može štetno da utiče na porodične i emotivne odnose, iako i poslovni odnosi nisu baš imuni na nju. Ovo je teška energija koja komplikuje odnose, jer predstavlja stvari mnogo lošije, to jest strašnije, nego što to zaista i jesu. U najbanalnijem slučaju, ona stara izreka od buve pravi slona. Pošto se dešava u toku noći, vrlo je verovatno da će imati uticaj na naše snove. Pa tako nemojte previše da se uznemirite ako budete sanjali neke teške i strašne snove, jer to je samo način da se podsvest rastereti svog stresa od pre. Mesec iz lava, udružen preko sekstila sa Jupiterom iz Blizanaca, je lepa energija. Ona može dosta lako i brzo da neutrališe loše vibracije Meseca i Plutona, jer je to energija sreće, optimizma, idealizma, darežljivosti i dobrote. Mesec u lavu će svim srcem da se udruži sa komunikativnim Jupiterom iz Blizanaca i tako nam pomoći da lakše izrazimo sebe, bilo da su to u pitanju emocije i osjećanja vezana za ukućene ili lepšu jaču polovinu, bilo da su u pitanju kreativni talenti koji su nam potrebni na radno mesto. Ovo je energija iskrenosti i dobronamernosti, pa tako može da pomogne i prilikom nekog razgovora ili pregovora, samim tim i nekog oprosta, to jest pomirenja. Takođe, može da nam u život dovede nove prijatelje, ili pak novu simpatiju, ili pak neki autoritet od kojeg ćemo puno toga moći da naučimo. Mesec iz lava u aspektu Trigona sa severnim mesečevim čvorom iz Ovna je isto tako lepa energija koja ne samo da nam pomaže da se uskladimo sami sa sobom i bolje čujemo svoj unutrašnji glas, pa tako i poslušamo intuiciju, već nam pomaže i da se uskladimo sa drugima i lakše nađemo na istim talasnim dužinama sa njima. Mesec u lavu će jedva da dočeka u suštini severni čvor iz Ovna da mu pomogne da se podsjeti ili baš konkretno priseti nekih svojih iskustava iz prošlog života, jer mesec je naša duša, a severni čvor je sve ono što treba ta duša da otkrije, spozna i nauči u ovom životu. Zato ovo je energija sinhroniciteta, znakova pored puta, koja će nam danas preneti važne poruke od viših kosmičkih sila, i to najverovatnije potpuno očekivano, i to na mestu, to jest u situaciji kada se to najmanje nadamo. Pred kraj, opet, to jest ponovo ću svima da se zahvalim što ste tu, što lajkujete i pratite moj kanal. Polako postajemo jedna lepa, skladna, divna, virtualna porodica. Slobodno komentarišite objave, slobodno pitajte ako vam nešto nije jasno ili pitajte ako želite da dobijete neke informacije vezane za vaš život. Rado ću vam odgovoriti na svako vaše pitanje. Za one koji žele privatne konsultacije, imate kontakt telefone na ekranu kao i dole u opisu videa. Slobodno mi se javite, to jest pošaljite mi poruku. Znači, samo poruka, ne poziv. Ja isključivo radim pisane konsultacije, ne uživo preko mobilnog. Hvala vam još jednom na svemu. Mudra izreka za današnji dan. Život nije samo izbor dobre karte, već i dobro odigrati čak i kada su karte loše. Jack London. Do sutra i ponovnog slušanja.
Puno sreće i puno dobrih vibracija. Želi vam vaš astrolog Nevenka Blažik.